Flamingo Rozi. Zdravo, Flamingo Rozi. Zdravo. Zašto se kriješ? Ti ne voliš pažnju? Nemoj da bežiš. Rozi, tu si, ali ti si skroz plava. To je čudno, plavi. Uh-oh. Uglavnom, stvarno si lepa. Svi žele da vide tvoju novu boju. Rozi, vrati se. Ne sviđa ti se nova boja? Zar ne želiš da se razlikuješ od ostalih? Ne želim da se Ne želim da se razlikujem od boju. Rozi, sakri se u oblaku. Smislit ćemo nešto. Rozi, sakri se. Zdravo, buba Maroneli. Zdravo. Da pomogneš mojoj drugarici Rozi da ponovo bude roze? Zdravo. Lakice ruža. Dobra ideja, Neli. Bilo bi brže sa celim cvetom. Uspelo je. A i divno miriše. Hvala ti, Neli. Uspelo je. Uspelo je. Miriše Rozi. Zelena, zar ne? Da te niko ne primećuje? Ipak ti se sviđa što si plava. Ti si lepo je kada se razlikuješ od ostalih. Fun. Malo gline za modelovanje, malo dobrih ideja i možete da se zabavite. Vidimo se kasnije, drugari. Vidimo se kasnije, drugari. Kako se pravi flamingo rozi? Da biste napravili rozi, potrebno vam je malo roze gline, malo tamno roze gline, malo crne gline i malo bele gline, kao i nožić kojim ćete seći glinu. Za početak, mesite roze glinu. Kotrljajte je dlanovima da napravite loptu. Izravnajte je i napravite dugačak disk. Nožićem počnite da pratite oblik vrata. Onda napravite i telo i završite sa glavom. Kotrljajte tamno roze kobasicu i podelite je na 2 dela. Uvijte krajeve da biste napravili noge. Izravnajte 3 tamno roze lopte i napravite diskove. Isecite diskove da biste napravili perje na krilima. I na repu. Kotrljajte malu belu kobasicu i izravnajte je da biste napravili kljun. Dodajte mali uvijeni deo koji će biti vrh kljuna. Vrhovima prstiju kotrljajte 2 male bele i crne lopte. Izravnajte ih i napravite diskove za oči i zenice. Ovo je Flamingo Rozi.